mi je drago da probleme u selima gde smo imali, sad ih nemamo, stalno ističem selo Nišo, koje godine nam je imalo vodu, evo ovo leto je prošlo, čini mi se dosta bezbolno, sa izuzetkom možda 2-3 dana kad smo podavali čitavu tu priču. Prošle godine smo imali malo problema, kupac i kružni tok, evo rekao sam 5 km zamene vodovodne mreže, ove godine sve to proteklo u najboljem redu. Mislim da su svi videli i uverili se da tamo gde javno preduzeće vodovod gazduje, da ipak dovedemo taj sistem na jedan nivo i da svi imaju pouzdano snabdevanje vode. Otuda jeste interesovanje malo veće za sela da ih preuzmemo. Postoji određena procedura koja važi za sva sela, 23 sela. Oni koji su spremni da prihvate tu proceduru, to znači da mora da važi isto pravilo za sva sela, bez izuzetka, spremni smo da sarađujemo i da se dogovaramo. Ima više kandidata i više zahteva za preuzimanjem i za poslovnom tehničkom saradnjom, pa sigurno ćemo, obično je to januar, februar, potpisivanje novog ugovora sa selima. Prethodno, naravno, tome su naše aktivnosti poprilično velike u tim selima koje želimo da preuzmemo, pripremimo, pa tek onda pravimo ugovor. Ja bih pomenuo možda selo Srećkovac, koje je tu možda ovako ozbiljni kandidat, a ima ih još dosta, pa ćemo vidjeti kada napravimo jednu rang listu prioriteta. Naravno, naša želja je što više sela da bude u našem sistemu. Mislim da ipak to garantuje uredno da se preuzmemo.